Teran, Seda, Çizmiş. Era la fine Battista. Može Majre, pokriju ja i ti, ne znam ti, ali valjda ćemo se... Imat ćemo izazove, znaš, to mi je... Ufatli se, ne ufatli se, šta će im? A ufat će se. Mislim da sam izgubio, ali šta će se izgubio? Neki, na domaći.
Čižić. Teran Martina Batista. Thank you.
Thank you.
Martina da tu ste pogleda. Ode kila pečenja. Nije za vas. Teran od Martine je pobjedio. Thank you.